Pošto mi je jedan lik u videu uvijek tražio da u bilo kojem dijelu videa ubacim trigger i odlučio sam mu to ispuniti pošto me stalno tlači s time. Evo ti jedan trigger samo za tebe. I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovno u Atro kanalu. Danas reagiramo na pjesmu Baka Prasa YouTube sudmina, distrek na distrekove sa Jacksom i Petrom Perović. Spot je ubacio, tako da ajmo svim baciti na to. Našu scenu, distrekovi naše strane. Svako hoće da bude repera, uglavnom su im pesme sranje. Moj flow nedostižan kao zlatna jabuka, dok moja rime ne kapirate jer su za vas nauka. U ovom disu sam se pomalo Znači odmah moram dat par desetki, notepad. 10 za flow, 10 za brzinu. I daću mu još jednu desetku zato jer je hrabar pred ljudima. Tako da možemo dalje. Borio, prošli niste skapirali jer sam prebrzo govorio. Pa sam jakri što ste glupi i što ništa ne razumete. Imate napisano idioti, jel da čitate ne umete. Za vas sam izumeo rime kao da sam deda. Posle onih disova ne mogu da vas gledam. Nemojte da letite previsoko blizu sunca. Jer svi znamo da ste došli do vašeg vrhunca. I svi znamo da su pregledi od svega bitni. Ali da li je to razlog da se prave loši disevi? Da li je samo bitno da disuđe u trening? Loše rime, loš flow, zašto to radite? Radite scenni. Gledam i potvrđujem da vi uopšte ne kapirate. Još uvijek sedite u klupi, dva sa dva sabirate. Ovdje rasturio. Znači ima reći predobre. Daću mu jednu desetku. Devetku bi mu mogao dat. Da ništa. Ha, zezam se da kakva devetka mam. Idemo dalje. Slušajući vas ugluveo sam kao Beethoven, a sada bacam mnogo dobre rime kao da sam Beethoven. Ako brzi rap ne razumete šta ja da vam radim, hejteri za vama puše, ja ne planiram da ga vadim. Ako želite pomoć da ću vam lekciju jednu bit, fora je u tome da pišete reči u ritmu. I dok teče matrica vi treba da je pratite, da li pileći mozgovi vi to možete da shvatite. Sad će Jack da vam pokaže kako, kad vidim novi distrak bacam se blato. Ljudi neka pita da kvalitet pitan, tako da im jedno pitan da vas pitam. Kako zoveš pa bez nogu da do tebe do. Ovo je gotovo. Ja neću više reagirati, ovo je još jedna desetka. Svi znaju koliko je desplodirano, znači koliko je 50 podijeljeno s 5, znači ocjena je točna desetka, znači nema tu više, nema se šta pričati ovdje. Odlično je ovaj distrek odradio i ništa, nadam se da ste uživali. Samo jedna riječ je dovoljna, a to je nauka. Dakle, za sve vas repere koji želite onako, tamo ide beat vi, nešto ne pratite uopće, tako da ono, lik vas je naučio, kako bi ja rekao. Tako da, nadam se da ćete share to video, da ćete pozitivno komentirati, da ćemo proći tih 100 lajkova. I vidimo se u nekoj narednoj epizodi i bok.